Dobro jutro, dobar dan, dobro nam došli. Na koji način da sagledamo evo sada situaciju? Kaže Vladimir da gledamo sa druge strane. Se navija, jedni su za Ruse, jedni su za Zapad. Pa ja da sam pomalo kupaći kostim, pa bih lakše odgovorio na ova teška pitanja. Ne, bolje iz bazena ovako malo hladnije glave. Ovo sad izgleda kao Marić je vaša šarenica, znaš što, ako se samo fali pevač. Drugo, ti si bio i pevač, možeš i to. Da, mogu i da zapevam. Pa bolje to nego da pričam. Mislim da je kolega ovaj vrlo lepo analizirao i mislim da je u pravu. Dakle, u današnjem trenutku zemlja koja ne zna da jaše dva konja ne treba da bude u cirkusu. Dakle, ne treba da bude u ovoj međunarodnoj političkoj areni u kojoj se ne zna ko pije, ko plaća, ko je lud, ko je zbunjen. I zato uvijek kad neko ovde pomene principijelnost i to da Srbija strogo se drži principa, ja se malo uplašim, jer u svetu bez principa stradat ćemo. To su pravila igre, a ne... Tako je, stradat ćemo, bit ćemo obeleženi i bit ćemo smetnja jednostavno svim ovim duplim i troduplim igrama koje se igraju. Evo, videli smo kako igra i Orban, kako igraju, svako igra za svoju zemlju. Pazite, ne igraju oni to tako zato što su pokvarenjaci. I što vole, nego to je za spas zemlje. No, oni ne mogu drugčije, pazite, oni vide šta se dešava, kakve su ukrštene silnice međunarodnih odnosa i pokušavaju da svi nekako... Ja mislim da Vučić u tom smislu nije naivan i da je on odavno prokljuvio... On ne može da govori to sve o čemu se radi. I u tom smislu, dakle, Srbija mora i jare i pare. I zato je kad god neko pomene Srbiji, spočita Srbiji kako je to, eto, zemlja koja sedi na dve stolice, ta je, ako to iskreno govori, ta je očigledno budala. Dakle, ili je licemer koji priča prazne priče. Dakle, sve zemlje na svetu sede na dve i tri stolice. I u tom smislu je samo pitanje ko će to lepše da ispegla i ko će to lepše da upakuje. I to je, dakle, cela mudrost ove naše politike. Ali to je lako reći ovde, sad kad ja sedim s vama pored bazena, ali nije lako uraditi u trenutku kad vas pritiskaju i s leva, i s desna, i od ozga, i od ozdo, i ucenjuju, i ozbiljno mogu da vam navode i jedni i drugi pronaći ta dva konja koja će da vas odvedu u spas. Eto, to je otprilike ovo što je on rekao, a prevedeno na naše uslove. E sad, možemo konkretno da pričamo o konkretnim situacijama i kako ih rešiti. Ali vi to rešite u činilici, ja mislim. Uvijek se, zgleda sam sinoć, svi se problemi reše tamo. Jeste, ali niko nas ne sluša. Ja slušam. I kad završi ta emisija, uvijek shvatim da nema nikakvih problema. Ne treba ništa da radimo i da treba samo da čekamo. To je otprilike uvijek poenta. Zanimljivi su srpski intelektualci ovi patriotskog smera koji savjetuju da se nikad... Uvijek je glavni savjet, nemoj ništa da radiš, nemoj ništa da prihvataš, nemoj ništa da pregovoriš. Dođe na naše. Da, jednog dana će doći na naše. A kako igrati aktivnu politiku, ne čekati, nego krenuti događaj? To je ključno pitanje. Dakle, broj jedan, da li igrati... Po tome se razlika uspešni od neuspešni. Da li igrati aktivno ili pasivno? Dakle, Koštunicina škola mišlja, mislim, nije on rodonačelnik, ali on je nekako... pa ćemo da čekamo ako treba 100 i 500 godina i rešit ćemo. To mi su mi juče govorili na Twitteru neki aktivni političari, ne treba ništa, samo treba čekamo. Pa ćemo da vidimo za 100 godina. Naprimjer, kosovski problem. A mi ako budemo ovako ništa ne radili i učestvovali u tom status quo... I sve je manje Srbije na Kosovu kako vreme prolazi. Sve će biti manje Srba i vidjet ćemo šta će... I razgovor je besmislen ako Srba nema. Tako je. I ovaj mali broj Srba je dramatično mali. Ovih koliko je 100-150 hiljada koliko danas ima. A zamislite da nema ni njih, pa o čemu bismo mi pregovarali i kakav bismo kompromis tražili i kako bismo štitili imovinu i manastire i crkve ako nema ljudi. Ne, veliki poduhvat da smo se vratili pregovorima, jer i Amerika, i Nemačka i sve, veliki sve smada da to završena stvar. Pa da, ali ti ovdje imaš jednu masu i medija i intelektualaca koji govore da je svako delanje na temu rešavanja problema izdaja. A u stvari, istina je da je izdaja u stvari
pasivnost. Dakle, ko govori ne treba ništa raditi, samo treba čekati da se nešto desi, ne znamo tačno šta, Marsovci stižu sa nebesa i eliminišu Albance i vraćaju nam mape sa novim granicama koje nama odgovaraju. Dakle, to se neće nikada desiti. I u tom smislu je to izdaja. I to, ako ćemo da... Ja ne koristim taj vokabular, ali ako hoćemo da se razumemo sa ljudima koji ga koriste, onda treba njima to u lice vratiti tu optužbu i reći da svi vi koji recimo Vučića optužujete za sve i svašta, za briselski sporazum, za to što je tada osvojio i tempo i što i dan danas im drži nogu u vratima, da je to nešto što je izdaje. Ta politička stabilnost obezbedila napredak Srbije, jer da nije bilo mira, da nije bilo te stabilnosti, niko ne bi ulagao. Pa da, jer pazite, mnogi ne razumeju, čini mi se da je to glavno nerazumevanje u javnosti, oni misle, ok, kosovski problem je nešto što se dešava na Kosovu. I to je tamo, jel, vezano za njih. Mi odavde malo smo emotivni, malo smo ljuti, ali to se nas mnogo ne tiče. Jel, to je tamo negde. A bitno je da kažemo i to je to. Da, da, i kad kažemo ne damo, mi smo zadovoljili snadu. Ajde samo da vidimo na trenutak šta kaže Vašington, pa ćemo da se vratimo nazad. Svakako da Vašington jača svoje interesovanje za Zapadni Balkan, ključni razlog za to čak i nije ovo što se dešava trenutno u Ukrajini, ključni razlog za to je još od kako je Biden postao predsjednik Sjedinjenih Država, želja Vašingtona da svoju sferu uticaja zaokruži u Evropi i da pre svega sanira podele koje su nastale unutar Evroatlantske zajednice. A između ostalog, te podele se reflektuju i na samom Balkanu, gde čak vidimo i neke konkurentne projekte iza kojih stoje s jedne strane Sjedinjene Države, sa druge strane Nemačka. Sve se to negde razišlo u toku Trumpovog mandata i sada Biden pokušava to da sanira, a rat u Ukrajini je samo jedan dodatni razlog za to. Dakle, da Amerika konsoliduje tu sferu uticaja, tu pozadinu u odnosu na taj front protiv Rusije koji je svakako primaren. Mislim da ta ideja pre svega nije nova. Dakle, ta ideja je dosta stara o formiranju evropske vojske, ali nikako da se u tom poslu krene sa mrtve tačke. Po mom mišljenju, Sjedinjene Države izvorno nisu zainteresovane za tako nešto, jer bi to onda dovelo u opasnost da se Evropa osamostali od njihove hegemonije. One to ne žele. Sjedinjene Države žele da NATO bude glavni garant bezbednosti u Evropi, ali sama činjenica, eto, da vidimo da je ta ideja o evropskoj vojsci još uvijek živa, pokazuje da ta podela o kojoj sam govorio unutar Evroatlantske zajednice još uvijek nije sasvim sanirana. Evo, svi razgovaraju šta će biti, šta je plan Amerike. Ovdje se najavljuje paklena nedelja, pakleni mjesec, da je vreme za donošenje odluka. Predsjednik Vučić danas je u Davosu, to je skup najviših državnika sveta. Išao je i u Abu Dhabi, tu su na ispraćaju prethodnog vladara, bili svi svjetski vladari. Vučić ide, razgovara i sa Istokom, sa Zapadom, sa Putinom razgovara u četvrtak. To je aktivna politika. Pa da, to je aktivna politika. Jer mi sa strane možda kibicujemo i da imamo rešenje. Pa da, mi dođemo na televizijsku emisiju, prekrstimo nogu, jel, i dajemo mišljenja, delimo svet. Sve nam je jasno. Ocenjujemo šta je sukob civilizacija, sukob ovog, sukob ovog. Nepravda, to ne može tako, to mora ovako. Dvostruki standard. Jeste, i sve je to lepo kad mi to ocenimo, ali svet ide svojim tokom, dakle. I ne interesuje šta mi priča. Lepo što ste vi to ispričali, ali vi drumom, a sve čumom. I u tom smislu, dakle, Srbija može da zna i šta je pravo i šta je nepravo, i šta je fair i šta je nefair, ali mora da se u ovom nefair svetu snađe. Mislim da se sad, u stvari, pazi, ti si 90-ih imao tu ideologiju jednu koju Jul promovisao, Miro Marković, to, nepravedan globalistički svet, Srbija mora se boriti protiv globalizma. Da, da.
I u tom smislu smo mi nastradali jer smo suviše mali, nemoćni da promenimo svet. Naše mesto nije. I to uopšte nije naša uloga u svetu, niti zadatak. Dakle, zadatak svakog onog ko vodi Srbiju je da pronađe sa Srbiju mesto i da... Da ukopi srpske nacionalne interese u postojeći svet. Tako je, sa svetskim i da nekako zaštiti Srbiju i njene građane. Od svih ludila koje vladaju. I zato, kad ti recimo postojiš pitanje svojim gostima treba li Srbija da uvede sankcije Rusi, to nije, ja se ne slažem s tim pitanjem, što bi rekao onaj jedan. Ne slažem se s pitanjem. Dakle, nije to tema. Tema je da li onaj ko vodi Srbiju sme da dozvoli da Srbija trpi sankcije i da se ponove ono što je već deceniju preživela 90-ih i sankcije nevaštinu i ludilo, inflaciju i celu onu kataklizmu koju smo imali. Dakle, postoji li, da li današnji lider Srbije i lideri vlada imaju pravo da ponovo dozvole to, a u ime nekakve pravde, nekakvog poštenja, nekakvih fair odnosa i tako dalje. Ja mislim da Srbija u ovom trenutku ima pravo da uradi isto ono što je Rusija uradila 90-ih, kada je nama uvela sankcije, jer je to njoj bilo u interesu. I u tom smislu, dakle, nismo se mi ljutili na njih i oni ne treba se ljute na nas, pogotovo što su nas, njihove sankcije pogodile, to je velika zemlja kad nam uvede, to je ozbiljno. Ovde neće osjetiti i oni bi kao prijateljska i bliska zemlja morali da razumeju u kakvoj smo mi poziciji, gde se nalazimo i kako možemo da preživimo i kako možemo da stradamo od ovih koji su njima protivnici. I u tom smislu je cela ta dilema je u stvari političarenje koje služi političkim faktorima ovde kao još jedna tema da potkopaju Vučića. Kao što kad su videli koronu, oni nisu razmišljali o njoj kao opštoj opasnosti od koje svi treba se zaštitimo, nego kao način na koji možemo da ga potkopavamo. Pa su svaki dan izlazili... Pa ili da navijamo za koronu. Pa da, svaki dan su slom sistema, nema ovog, nema naslovne strane. Kao što sad imaš. Ja sad svakoga dana na istim tim medijima koji su govorili o slomu zdravstvenog sistema, danas imaš nema brašna, nema šećera, katastrofa u Nišu, katastrofa u Nosa. I time praktično teraju ljude, stvaraju psihozu kod ljudi da ja koji me ne treba brašna uopšte, sad treba da odem u prodavnicu, kupim 3 kile brašna jer piše da nema brašna. Kao su jurili kvasac, iako nikad nisu pravili. I to je ta psihoza koja se stvara na svaku temu. Dakle, nije tema da li Srbija treba da uvede sankcije, nego da Srbija mora, odnosno rukovodstvo, da učini svaki neophodan gest da zaštiti Srbiju, državu i sve njene građane od onih nemaština, od ludila, od benzina u flašama, od hladnih zima i tako dalje. I u tom smislu nema nikakve dileme jer je predsednik, a i zakleće se sad ponovo, a već se zakleo, da štiti interes građana i države. I tu ja ne vidim nikakvu dilemu. Ni interes Amerike, ni Rusije. Ni Kine, ni Japana, ni Brazila, nego Srbije. Svaka čast svima, ali čast svakome, veresija nikome. U tom smislu ne vidim nikakvu dilemu oko daljih postupaka Srbije. Ali vidim, naravno, opasnosti, vidim, nije ni ovo što ja govorim, je sad malo pojednostavljena stvar. Nije ni to tako jednostavno. Nije jednostavno. Ali... da je jednostavnije, neko drugi bi bio predsednik, ne bi bio Vučić. Hvala. Hvala vam puno.